Na ulica je život strah i treper. Za akcija dobra je, Crven krst što nudi, koliko imamo mogućne sluge, to što davat pomoć i što može Crven krst da ni podari, da ni pomogne za nas bezdomnici. Pa nekoga so ponovi, ni davat kuponi, ideme sami, si zjame burek, nešto, nekoj restoran i tako. Se slučuva, ne možem da izvadam pare, da si kupim, onda kidam u Crven krst i oni mi pomaga, da mi davat za obrok. Ne znam da objasnujem baš, ali stvarno mnogo znači za nekoj luge kako mene i ima mnogo kako mene. Jedan mal pomoć što nemu mu znači mnogo. Ja bi sakal ubavi humani luge koji saka da donira za nas bezdomnici. Nije ke bideme za blagodarni. Glavu. Without sin.